Здрасти, мили люди, добрodošli, мене ви докажете по наслу današnjom Kiss Mary Kill. Dugo sam to tela da snimim, tako da imamo u učenici baš puno youtubera, pevača i stranih pevača. Tako da nemam ovih pevača narodnih, tako da možemo da počnemo. I da obavezno lajkujte ovaj video, subscribeujte, kliknite zvonce da bude sivo, jer možda će mi se u toku isključiti kamera, zato što mi je prazno, tako da, eto, slušajte. Ja ću da izvlačim po tri, tako da možemo da počnemo. Evo ovako, izvlačit ću, primješat ću. Idemo prvi. Michael Jackson. Anđela Đorđević, ona Anđela i Nađa. I Justin Bieber. Ovako, Justina Biebera. Ajde ovako, Kiss Mary Kill, znači koga bi poljubila? Poljubila bi poljubila bi Anđelu. Kiss Mary Kill. Udala bi se za Justina i ubila bi Michael Jacksona. Divina faca. Daivo. Idemo dalje. Aj, samo ću da izlačim, pa ću posle da otvaram. I ajde, uzet ću ovako. Andrija Jo. Nađa Stojanović. I Ultra Spice. Poljubila bi Andriju. Ne. Ovako. Poljubila bi Nađu. Udala bi se za Ultra Spice-a i ubila bi Andriju. Tako da imam, izvukla sam tri. Tako da idemo da otvaramo. Ostalo je još tri. Ariana Grande. Dex Rock. I Lea Stanković. Poljubila bi Dex Rocka. Udala bi se za Ariana Grande i ubila bi Leu Stanković. Ova tri nećemo da više mešamo jer ono nema više papira. Mislim da. Tako da tu imamo sad šta je ovde. Kako se nerviram tako kod na šta sam napisala. Sara Stanković. Moje minjake. Nađa Đorđević, Anđela Nađa, i Jenny Martin. Pa, poljubila bi, ne, da, poljubila bi Jenny, udala bi se za Nađu i ubila bi Saru. Tako da, ljudi, nadam se da ste uživali u ovom videu. Ako jeste, obavezno ostavite like, subscribe, a mi se vidimo u nekom sledećem videu i pišite mi u komentarima koje videe želite da vam snimam. Možda posle ovog videa izađe, ne znam, neki će da izađe, ne znam nija. Možda će neki video da izađe, možda ne, ne verujte mi. Tako da, ako vam se svidio video, ukoliko jeste, obavezno lajkujte ovaj video, komentarišite, prijavite se na moj kanal, a ja vas volim puno i mi se vidimo u nekom drugom videu. Ćao!